jeliš. Nećeš da pevaš, brate. Kako su okeano, kad ću za lop. Nećeš pevati. Ja sam ti rekao jedno nešto malo čas, šta će dobiti ako ga pevaš ovo? Šta će dobiti? Jedan spin. Ajde, dođi ovo. Jedan spin. Baci ga na ovo. Da se vidi more? Aj, ja... Trenutno ne. Ali... Živeo bi samo noću dane. Ne bih dao zora još da svane. Šta je život, par koraka, malo tuge i meraka. Ajde, Miško, pevaj. Sad će vađe da se vidi more. Te ja živim je bote. Ti ko naš daje, brat? Ko naš daje? Iz sedam mora i sedam gora. Ja ga ga urke, nemoj bre stolicu da mi diraš. A da li mlađe ja, generacije? Uroše, smiri se, ču. I na žena i kafana. Šta će me... Kod upali kameru, majko mi. Miško, ti si pesmu ovaj tog, a nisi. Ti si otvali da Bešlića treba da mi pevaš na svadbu. Pa ajde, evo, pevaću majki me, eto. Samo da je oženi se zvanično i naučit ću i pevaću. Evo. I snimat ćemo i... Imat ćemo poseban vlog. Poseban. Inače, idemo sada u hotel gde su smešteni... Su svi, sve reprezentacije smeštene? Da, tako kažu. Dobro. Jo, da li mlađe bude... generacije znaju taj vic iz Munja? Će neko da ga ispriča? Aj, Viško, ti dobro. Pa ne znam koji. Za sedam mora i sedam gore. Da. Ajde, pa zna, a, da, ali ne znam tačno od reči do reči. Pa dobro, nije ni potpuno od reči do reči. Jo. Pa ništa, kako beše, pa ovaj, probudi se ovaj... ne probudi se, samo izađi iz kuće. Ajde, ušao. Ajde. Šta? Ajde, priča vici. Ne, neću ja da čujem. Ide čovek i samo ne znam s kim priča. Ovaj. E, aj pogledat ću Munja pa ću onda ispričati taj vic ponovo. Poenta je da prođe iza sedam mora i sedam. Iza sedam gora, sedam mora, sedam planina, sedam reka, sedam jezera. Živjela jedna strašna žda. E, bravo. I jednog jutra. Probudi se žda i izađe iz kuće. I kaže, kaže je bote gde ja živim. Mislim da je uvertira za vis bila dovoljna da nikom ne odsluša vis do kraja. Nama je smešno. Ja vodu. Šta je smešno? Ne mogu da izražim, znam zašta je i šta je i kako je. Sad sam njega zamolio za jednu fotografiju, tako da. Da. Jesi platio već ili ste dogovorili cenu? Ili, a si mu rekao, jesi mu rekao za vlog koliko je cena? Duga ljubav, da. Duga ljubav. Imaš fotografiju, imaš vlog, imaš sve. E, sad ću se vratiti, izvini. Evo dok ovi gledaju tamo šta se dešava, ja ću vam pokažem gde su sad ovde igrači. Dakle, ovde su smešteni teniseri iz svih zemalja. Svih zemalja sveta, ujedinite se. Naravno da je mnogo lepo. Malo je dalje od samog centra Malage. Pretpostavljam da je preko dana mnogo lepše. Samo da uvotim telefon lepo da me ne ispadne. Bilo bi veselo pošto duva vetar. Eno padel dole se lepo pika, eno su i teniski tereni. Vidim i beton, vidim i... Ne vidim ništa drugo, samo beton. Razni tereni. Do ovde smo putovali, pa brat, bratu, jedno skoro pola sata, mogu vam reći, malo je dalje od grada, ali zato što je hotel sa zilion zvezdica, to je to. Tako da, tu su smešteni igrači, vi ćete naravno da vidite mnogo lepše bez moje njuške kako je izgledalo ovo što su sada došli da se druže sa našim, sa srpskim navijačima. Kako bi sad skočio unutra, uf! Evo Srbija! Hvala puno! Thank you.
traje 20 godina. Nemoj, brate, nemoj to raditi. Evo sam još jedan izvješću, ima status zvezde. Hvala puno. Hvala vam. Horizontalno. Saša, šta radiš to? Hajde, ovo ulazi u istoriju. Zima čovjek. Ajde onda. Nije, ma jo. Ajde. Lepše mi je pored. Malo ćemo se E, idemo sada. Da napravimo pričicu sa... Da bi se malo pripremili, da bi poporavili. Jednim eminentnim gospodinom. Joj. A znaš šta je najveće? Šta? Kada si na predstavi, toga se možda i sećaš. Kad si na kraju, Bože, podsjeti me čuvena bre, ovi... Čekaš ti prvezi? Ne. Smešna strana muzike. Kada si bacao ciglu neko na kraju. I kad ti ispala cigla i pala u prvi red. Bio sam tad. Da. Teo Mošu kao cigla, ispadnem od cigla i padne na gospođa neko i gaj, jao. Ne, sre, između je palo onako i jao, rekao, gospođi, izvinite, molim vas. Ali to je ništa, cigla je ništa. Ja sam mač imao da izvlačim u pozorišnim iluzijama. I isto kao Moša treba da bude, ja kao treba da sam kao nespretan na neki plemić koji kao izvuče mač, a zapravo ne izvuče kao i kao gleda gde mu je mač i tako, znaš. I ja kako ovako karneri, onaj kostim neki, znaš, onako i zakači se neki končić za onaj mač i ja ovako povučem ruku, a mač ovako u publiku. Gde završim? Između sedišta u vi. Pa pazi, da nije između sedišta, ne biti sad... Ne bi ja! Gagi, da nije glumac tako uspešan, jel? Bio bi još uspešniji teniser, što sam, nažalost, osjetio na svojoj koži. Ozbiljni ga tenis. Ali pre svega si naravno veliki ljubitelj tenisa i viđamo se novim putovanjima i prosto pasija ti je i uživaš da pratiš devijsku reprezentaciju. Jeste, pa ja sam taj prvi trenuci ti u Pioniru, to je za mene bilo nezaboravno. Francuska, Rusija, to Prpić, Orešar, Boba, tako je, onda je bio... Da li je Ivanišević bio, možda moguće, nije u Pioniru, da. I to je meni bilo toliko lepo, ja sam otkrio najzad nešto što mi je tako, uživam u svemu tome i nekako je, ne znam, ja sam fudbalski navijač bio isto kao svi smo prošli to, ali odjednom ovako ovo nešto fino, pa ti gledaš i tako i učiš naravno. I tad je to počelo moje interesovanje. I onda tako Nole naravno posle najviše doprineo da ja počnem i da igram to i tako i da postane to jedan dobar deo mog života i volim i da igram, volim i da gledam i volim što je naš Nole najveći svih vremena. Kako si rekao? Da, bilo je, da, ako je Dušan silni i ako je Aleksandar veliki, onda je Novak najveći. Kaži mi, igramo sada ovdje u Malagi i kakvi su ti planovi?
Ja se vraćaš u ponedeljak, se vraćamo svi sa salatarom, a? Ja, salatara numero 2, da, ja imam onu trenerku sa onom jednom i to, i već sam počeo da ispisujem onu dvojku ispod i tako, nadamo se svi ono i želeli bi, voleli, ali mislim ja, toliko sam ja njima svima zahvalan i ono, ja sam ovde nekako došao da im to samo kažem, da je sad i Noletu da kažem, da je najzad eto došao taj trenutak da je sve stvarno, kako bih rekao, završio. Mislim, on nikad nije sve završio. Naravno, ima tu i olimpijada i mogla bi još jedna salatara. I eto, to ono... Samo mi je krivo što se nisam stigao se dogovorim sa njim. Mislio sam da mu zviždimo na svaki njegov poem. Aha, to. A nisam ga, da, znaš, prosto da oni shvate o čemu se radi, kako je to ono... Pa pazi kako bi bili zbunjeni svi ostali. Oni zar ne bi bilo zanimljivo, ali nisam stigao da ga pitam, možda samo jedan poem, malo da vidu šta je ovo, što ovaj, pa tako... Znaš o čemu pričam i tako, eto, to mi je bilo žao što sam ja mislio da je to gospodski neki sport, gde su gospoda, gde se ceni dobar potez, a ne nešto, predrasude neke i tako. Međutim, i to se poremetilo, ali i neka je, ne zanima me, ovo je sada to, ono, puno mi je srce i i došao sam ovde da se radujem, bez obzira, ono, nisam u fazonu nešto da sad moramo, eto, ne, sve je okej. Opušteno je uživanje, šta bude, bude. Šta bude, bude, sve oni su već pobedili, tako. Puno ti hvala, malo posle čak i zima, možeš misliti, već od skoro decembara već je malo zima u Malagi, tako da... Pa, da, Malaga je prilično, samo da ne počne neko ozbiljno nevreme, pošto vidiš kako... Ali dobro, možda to sa Atlantika nešto dolazi, ali mnogo lep grad, odušen. Sad sam vidio onu panoramu tamo i nadam se da ću malo da upoznam i Malagu. Pa tamo između četvrtfinala i polufinala, kad je spomenan tetak. A posle će ovi Englezi da nas vode na Gibraltar. Znaš da... Znaš da ne možemo bez viza tamo. Pa ja mislim da ne možemo u Englesku bez vize. Dobro. Ajde, puno te hvali, da mi nemaš revanš onaj. Obavest. Ajde, čao. Super ste. Ovo je omiljena Urkitova radnja u Malagi. Ovo je na bljak u stvari. Ovo ne valja, zaboravite, ovo ne valja. E, ova što nije otvorena, taj. Taj Urkitova omiljena. Si pojuče 2 kg sladoleda? Nisam baš 2 kg. Možda i jesam pa, sa onim drugim u stvari. A ovo je moj omiljeni slatkiš. Ovo je za mene mix pikantli i... Za desert ću to posle ovih lepih sandviča. Kupi srećku. Imaćemo sreće danas. Sad smo sišli do obale, do mora. To su kruzeri. Tu je Malaga na vodi. Ovo treba se otvori tek valja, pošto je rano. Nema još ni 11. Ovo je kafa. Ajde, mavino kafu, ljudi. Ajde. Mora se popije nešto, idi šete, ajde, mi ćemo dovoljno odeti, idi šete. To smo, ajde. Mnogo su nervozni udarci. Ali ja ću se vratiti, ja ću... Ne mogu da ti dam moj prst. Atmosfera do jajaka, što vidite. Nemam ga snimati. Neću samo ako ga napadnu ptice. Vidi ga, što je opresan.
Koliko si ti zao čovjek u stvari? Tako ti treba! Bog te kaznio. Što je bilo zbunjivo? Evo ga i ojče. Ovo je kod talas. Ovo je kod talas. Ba beši. Šta znači ovo? Prevedi. Jednim od najvažnijih genija nauke i tehnologije u istoriji. Kažu da je jedan od najvećih izumitelja 20. veka. Danas je popularna ikona, koja je zapravo bio Nikola Tesla. Bravo, ajmo na zelan. Strpljivo malo čekamo. Jel da? Da. Može, tenzija. Fiću, da počnemo malo od ovog našeg predstavljajućeg meča. Eto, Kecmanović prvo na Drapera. Kako gledaš na taj meč? Pa bit će sigurno uzbudljiv meč. Draper je trenutno stvarno u jako dobroj formi. Mislim da je igrao finale Sofije i svoj neki challenger. Mlad perspektivan Englez, tako da leva ruka, što je veoma nezgodno. Ovde je brža podloga, tako da odličan igrač. S druge strane, Kecmanović, mnogo verujem u njega, igra sjajno, na treninzima je igrao jako dobro, solidna sezona i mnogo je čvrst sa osnovne linije, odgovaraju mu ovi uslovi, tako da mislim da je to dobar izbor selektora za ovaj meč. Naravno i Đere je bio spreman i Duci isto igrao jako dobro, tako da generalno smo zajedno odlučili da to bude Kecmanović i verujemo da će to da se isplati. Mnogi su očekivali baš da ne bude Kecmanović samo zato što igra posle verovatno dubol ako bude odlučujući s Novakom. Da, to je plan da da on igra dubol, ali nadam se da neće doći do toga. Pa on je fizički jako dobar, tako da verujem da može da izdrži single i dubol, obzirom to je Davis Cup, jednostavno mora da tu bude žrtva, mora se da sve od sebe. Svi su umorni, što je sasvim normalno, u smislu duga je sezona i tako dalje, a to je poslednji puš koji treba da zajedno nekako odradimo. Kako bi nam opisao tu tenziju, evo, sata, dva pred početak meča? Viš da bežim iz slučajnice. Šalim se, nije. Pozitivna je trema, tenzija je velika, veliki ulog, svi smo spremni, što je najbitnije, tako da trema i to je sasvim normalno, tenzija je normalno, ne igraš samo za nas, igraš za celu naciju, tako da vredi igrati. Fiću, da malo samo pređemo na tebe, da iskoristimo priliku. U kojoj si fazi povratka trenutno? Trenutno sam na početku. Počeo sam trenirati pre nekoliko nedelja i jako mi je drago što su me pozvali da budem sa njima. Obzirom sam ja već 12-13 godina deo reprezentacije i super što me je selektor pozvao da treniram sa njima i jako mi to puno znači sad u ovom momentu jer sam ja već krenuo sa pripremama. Ide dobro. Za sada ide dobro. 5 meseci. Evo ga, selektor. Poštovanje. Reci nešto pametno. Evo ću. Inače sam doktor reprezentacije, psiholog. To mi je uloga. To mi je uloga ovdje da budem psiholog. Zaslužio sam. Tako da sam zadovoljan kako to sve ide. Naravno, malo sam se usporio jer 5 meseci nisam uopšte igrao tenis. I posle ovoga ću da idem u Ameriku. Tamo ću da nastavim sa pripremama i ja verujem da ću već u januaru da igram sve prvi turnir. Koliko procenjaš da će ti biti potrebno da bar fizički dođeš do 100%?
a pa sigurno nekoliko meseci. Verujem da prvi početak sezone neće biti sjajan, spreman sam na to, ali se nadam drugi deo sezone da će biti, da ću vratiti svoju igru, fiziku i to sve, jer obzirom da sam stvarno dugo pauzirao, to će sigurno da me košta na početku, ali sam spreman u glavi, znam šta me čeka i uz dobar tim ja verujem da ću opet igrati svoj dobar tenis i da ću se vratiti tamo gde treba da budem. Kakav će ti biti tim i za kraj ono najvažnije, da li se vratila ta volja, entuzijazam koji si bio izgubio? Pa pregovaram sa nekim. Pa još ne znam definitivno, znam da mi se Agustin, kondicioner, vraća, sa nekim teniskim trenerima još pregovaram, nije 100%, ali nadam se da ću ubrzo to sve da rešim. A volja, entuzijazam? Sve je tu. Glava je tu. Super, Fić, hvala ti. Hvala. It's the Basel Jack. Excuse me, can you do a photo with him? Thank you. Ajde. Ćao, mili. Tu nam je i Ika Bozoljac. Iko, je li naporno? Napornije nego kada si ti igrao? Pa nije naporno. Kada radiš ono što voliš, nije naporno. Zahtevno jeste sa jedne strane, ali opet ovo je prelepo ovde biti. Prelepo nam je vreme, lepo smo trenirali. Sada samo čekamo da vidimo kako će biti na terenu. E sad samo mi kaži, pošto u ovom formatu Davis Kupa dubl ima zaista onako veliki značaj, ja hoću sad samo malo da mi ispričaš kako ste ti Ziki dobili u Boise u Brian. Pa na terenu. Ne, šalim se, naravno da je ovaj format malo drugačiji nego kada smo mi igrali, ali to ima sve svoju draž. Svaki poen je jako bitan, dubl takođe. Da se vratim kako smo dobili Brian-e, pa jednostavno igrali smo ono što znamo i tada je upadalo, tako da nadam se da ćemo i ovde pružiti dobre partije, da li je to single ili double, nije bitno, važno je da dođemo do pobede. Drugim rečima, servirao si 230 otprilike. Kakva je atmosfera u timu? Onako, vidim da je dosta dobro, da je tu i šala, da je tu i osmeh, do duše, naravno, bitan je meč i svi ste onako profesionalci, ali nekako rasterujete tu tenziju šalama. Pa, našu reprezentaciju na neki način i krasi ta, kako da kažem, dobra atmosfera. Ovde smo stvarno dobro trenirali, lepo smo se družili. Uvek između pravimo neke, da rasteretimo igrače, neke zabavne trenutke. Ali opet radili smo jako dobro i naporno i nadam se da će nam se to isplatiti. Hvala ti, puno sreće. Hvala i vama. Hvala, prijatno. Who is going to win today, Serbia or Great Britain? Oh, Serbia. Serbia, why is that? Because I have Djokovic, probably. Okay, great, thanks. Enjoy. It's easy. Popilo se poprilično već. Come on, guys, just a quick question. Who is going to win, Serbia or Great Britain? Serbia. Serbia. Novak Djokovic. Krokodil Interi. Pretpostavljaš pitanje, ko dobija danas? Pa naravno mi. Ko će drugi? Srbija. Ajmo prognoza, Kecmanović, Draper, pa Nole Nori po setovima. To je dobro pitanje. Nole, ja mislim da bi trebao 2-0 da dobije. A ko još Kecmanović igra? Kecmanović u Drapera, da. Ajde 2-1 za nas. Znači rešavam u singlu. Daj Bože. Hvala ljudi, vidimo se. Cool. So, are you confident about today? Hopefully, yeah. Doesn't sound too confident, hopefully. Well, if we win the first game, we should be okay, I think. Nola wins then, and then the doubles? And then the doubles, yeah. You confident? Yeah. Okay, thank you. Good luck. Do you believe in your guys who's going to win today? Yeah, I think we're quite confident. I think we need to win the first singles, but I think we have a very good chance in the doubles. We're definitely going to win. Yeah. You think so? So it's Kecmanović versus Draper? Yeah, Draper's going to win. Okay, and the doubles? Yeah, I'm quite confident in Joe and Neil. Yeah, the doubles. Yeah. We have the best doubles players. Yeah, definitely. Okay. I would say good luck, but I'm Serbian, so sorry. See you. 2-0. Prvi meč je Kecmanović Draper. Pobeda za sve. Bez problema. Samo da je Srbija. Optimizam težak, dobro. Hvala. Vi je može? Ajmo. Kecmanović Draper, pa Nole na Norija. Ko dobija? Pa mi dobijamo obe, vrate, i da se ne cimamo puno danas, prvi dan je, znaš. Mi smo kupili kartu za finale, računamo da smo u finalu, tako da. Super, odakle ste, jeste odavde živite ili ste došli? Ne, došli smo, ja sam iz Banja Luke. Novi Sad. Dobro, super, uživajte. Hoćemo. Hvala, Srbija, Srbija.
U punoj si opremi, vidi. Pa naravno, spreman uvijek. Idemo, vrema, zastava, doboj, naravno, sve kako treba. Potpisi, čiji su sve potpisi? Svi. Kompletna ekipa. Kompletna ekipa, sinoć sa druženja. Hvala im, nemam druge riječi. Ajmo, hoćemo subjektivno ili objektivno, ko dobija? Uvijek subjektivno, Srbija. Uvijek subjektivno. Kecmanović, Draper, prvi meč. Pa dobar, dobar, dobar odabir. Vjerujem da ćemo od početka krenuti dobro. Novak da riješi, da riješimo u singlu, ako Bog da ne dolazimo uopšte do dubla. I onda bez stresa gledamo. Arno i umio mi rab. Vjerujem da će odigrati dobar meč, to je najbitnije, tu smo da mu pružimo podršku. I kažem, nadam se da u singlu završavam odmah, da danas bude kratak dan. Važi, hvala ti. Hvala vam. Ćao, prijatno. Bravo majstore, bravo majstore za meč, za kvalitet, za odnos, za hrabrost, za sve. Milomir Kecmanović donosi prednost reprezentacije Srbije od 1-0 postoje. Generalno, fenomenalno meče, kvalitet je bio impresivan. Sad i jedan minut proti Jacku Drapera koji je pođe odigrao jednom od najboljih meča u sezoni. Mišo, pobogate voli igre i ovako stalno, koji su veliki brzini, kako ovaj dečko može ti da bude? Koliko velika pobjeda i sada i pre svega velike čestitke timu i odluci i Trivickom i svima koji su odlučili da Kecmanovića stave da igra pred meč. Đere, apsolutno, i te kako da bi imao šansu da dobije, čak se gubili da bi on odigrao. Mišo, čestitke pre svega, velika pobjeda, tesno je bilo 7-6, 7-6, ali 1-0 vodi Srbija. Da, dobro je, hvala Bogu da sam uspeo da odigram fenomenal meč, da ostane miran, strpljiv i da kad je bilo najbitnije da iskoristim. Kaži mi kako si se pripremao, imao si veliku podršku ekipe, naravno sa tribina takođe, koliko ti je ovo pomoglo, ovo navijanje glasno? Znači, puno znači da je toliko ljudi došlo da nas podrži, da imamo takve igrače na klupi koje te bodre i Viktor i Janko koji su tu kao treneri, stvarno enormno znači, daje neku novu energiju i stvarno mi je drago što su svi tu. Lekcije koje si naučio od ovog meča? Ne znam, čekaj da dobijemo prvo pa ćemo polako onda. Hvala ti puno i srećno nadalje.